Gospodin Živković, dobar dan. Dobar dan. Petak je negde već posle 11, poslednji trening pred put u Čelarevo. Naš kolega je juče radio razgovor sa vama, ali su tehnički uslovi bili loši, tako da ćemo morati da omogućimo našim posetiocima, portala i slušalcima i naravno navijačima Radničkog da čuju dobar snimak. A u tom dobrom snimku prvo što ću da konstatujem to je da je svaki meč u ovoj ligi težak i svaki protivnik za sebe veoma kvalitetan. Jedan dodatni teret, ako je to teret, je to da imate šest dobrih rezultata i da se čeka sedmi. Da li to osjećate kao pritisak ili kao zadovoljstvo? Ne, apsolutno kao zadovoljstvo, nijekom slučaju ne pritisak. Iz razloga što smo mi najavljivali i dalje najavljujemo da smo mi ekipa koja se bori za opstanak i primarni cilj u ovom prvenstvu je opstanak u ligi, a mi smo trenutno, usled te dobre serije od 6-7 utakmica, mi smo na četvrtom mestu i putujemo u Čelarevo da se borimo, da preteknemo domaćina na tabeli, da zauzmemo treću poziciju. Iz tog razloga nije to opterećenje, nego je čisto zadovoljstvo. Ono što treba reći kao uvod, to je da ste vi protiv Čelareva igrali na Vlasinskom jezeru, pa je trebalo da oni dođu ovde, tamo je bilo 1-0 za Radnički, važno ili nije bitno, to vi znate, procenili ste. Ja sam gledao neke snimke utakmica Čelareva i dopalo mi se kako igraju, tako da ćete imati ekipu koja igra, što vama odgovara? Ekipa koja zna da igra futbal i nije slučajno da su oni na trećem mestu, to ne može da bude splet okolnosti, nego prosto imaju kvalitet i u stručnom štabu i u igračkom kadru i u organizacijalnom smislu, organizacija kluba, tako da, ako se vratimo i minule sezone su oni bili u vrhu tabele, tako da to uopšte nije slučajnost, nego oni imaju jedan kontinuitet u radu i to im donose rezultate. Glavna odlika Čelareva po meni je pre svega agresija i dobri, brzi kontranapadi. Izuzetno brzo rade transformaciju i sprintaju, traže prostor iza linije naših bekova. To im je onako, s druge strane su dosta kompaktna ekipa, puno dobrih elemenata fudbalskih imaju i normalno iz tog razloga su u vrhu tabele. Sad, obično je tim značajan, međutim ima i pojedinaca koji se ističu. Davidov ima dobru fudbalsku karijeru i on je očigledno glavni nosilac igre tamo. Pretpostavljam da imate to na umu i da imate rešenje. Imamo normalno rešenje. Mi mislimo da imamo rešenje i to što smo radili na trenizima, to ćemo probati da prenesemo gore. Pre svega se koncentrišemo na timsku igru, na timsku odbranu. Ne obraćamo baš toliko pažnje na pojedinačna dejstva, da tako kažem. Svakako da je Pika Davidov jedan igrač koji ima stvarno zavidnu karijeru i njegovo iskustvo i kvalitet igrački u ovoj ligi puno znači. Odmah ekipa dobije na boji. Tako kažem. Tako da jedna od najvećih opasnosti pored njihove timske dobre igre je i Pika Davidov. Osim golmana Bulajića koji je pre neki dan operisan, vidim na treningu imate sve igrače, kako što kaže, imate slatke muke. Ima sve u redu, očistili neke kartone, igrači povređeni i bolesni su oporavili i putujemo na put u puno sastavu. Ono što je tehnički detalj koji je važan, nekada davno bio sam u Čelarevu, radio sam prenos, radi se o terenu koji je kvalitetan, radi se o uslovima koji su naši, da tako kažem, tako da ćete imati sve potrebne uslove da igrate fudbal. Imamo, apsolutno imamo sve, stari smo mi znanci iz ove lige sa Čelarevom, vrhunski teren, da ne ponavljam ponovo, dobro organizovan klub i pozicija treća na tabeli, mi četvrti, stvarno imamo sve preduslove da navijači Čelareva pre svega uživaju u jednoj dobroj igri gore, prvenstvenoj borbi i ja se nadam da ćemo mi, Piroćanci, da se prikažemo gore stvarno u pravom svetlu. Putujete danas? Putujemo danas, spavamo baš kad Topola, ja mislim, i sutra 14:30.